E posle mora da mi čupa ruku. Ti se našo prema tu. Da, on je dečko krenuo ka njoj. Pa evo, ako želite da objasnim. Čak nisam ni video da je ona bila iza njih. Čim sam video da je ona ustala, oni su pali na nju. Kad sam vidio da ona ispadala, sam prišao i pitao je, nisu znao da to ozbiljno. Pitao sam je, si okej, okay? Ona je rekla, boli me noga. Pritom je žuti uleteo i sam, nini pitao, žuti uleteo, nini pitao ništa i sam vodi, uzeo i podigao. Znači, danas kad je zvalo drvo, ja sam prvi ustao i onda da tog drveta vratio nazad. Mislim da je to ljudski. Da, ja sam bio za Miće, tako da, naravno, čim je stigao, prvi sam prišao, šta god, mislim da se tu dovolji kako god da je legla tamo, ona tako mala, da su ona njih dvojica pali na nju, mene baš bilo mi je žao, iskreno ti kažem. Da, mislim da je to normalno, da je to ljudski i da kogod je bio tu, svi znaju ovde koliko sam ja pomagao ljudima u nekim situacijama i sa kojima...